Ćao za veke, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas sam odlučila da podelim sa vama moje trenutne favorite. Stalno mi pišete, neko kaže da prečesto snimam favorite, neko kaže snimaj ponovo svaki mesec, tako da ovo je neki moj optimum da tako periodično snimim. Iskreno, ošte nisam razmišljala u pravcu da snimam favorite, ali sam shvatila da ću u decembru snimati godišnje i onda bolje sad iskoristim priliku da podelim sa vama šta su neki moji trenutni favoriti. Tako da, eto, nadam se da će vam se ovaj video dopasti i bolje odmah da počnemo. Što se tiče mojih trenutnih favorita, zaista ih nema mnogo. Nešto malo šminke, nešto malo kozmetike i to je u principu to. Tako da, krenut ću odmah sa kozmetikom jer je ima manje. Prva stvar je šampon, u pitanju je Nivea Hair Milk. Tek sam shvatila ovdje da imam svočeve, zanemarite. Ovo je jedan od meni najomiljenijih drogerijskih šampona. Ovaj je ovaj sa roze ovim trakicama. Piše Fine Hair Structure, znači za neku svilenkastu kosu, na primjer, nježnu, tako. Ovo je meni šampon koji je fenomenalan. Ima jako nježan, onako Nivea miris i mnogo mi se sviđa njegova tekstura i kakvu kosu on ostavlja. Jako lepo opere kosu, a da pritom je nekako odigne i kosa bude onako lagana. Tačno osjetite da dodatno ne otežava. Ne volim šampone koji dodatno otežavaju i mislim da većina šampona danas su takvi da dodatno otežavaju kosu. Ovo je meni prelep, ja sam ga koristila prošle godine i onda sam svašta nešto isprobavala, koristila novo, svašta nešto uzimala i sad sam se ponovo vratila jer mi je definitivno najdraži i ne nameravam sad nešto skorije da ga menjam, mada to se kod mene nikad ne zna, ali ako imate tanku svilenkastu kosu koja je sklona da se brzo zamasti kao što je moja, ovaj šampon je odličan i pritom je jako nežan prema samoj koži glave, odnosno temenu, tako da je to super, neće mi izazivati perut, barem meni ne izaziva. Sljedeći proizvod je isto proizvod koji ja koristim uglavnom za kosu, a to je kokosovo ulje. Svi ste do sada čuli, videli, koristili verovatno kokosovo ulje, ali meni je ovo nekako najkvalitetnije. Zbog toga sam ga stavila u favorite, to je ova firma Beyond. Ne znam da li vi to ovdje možete da vidite. Uglavnom, nešto mi je kosa postala dosta suva i nisam više znala šta da kupujem, šta da uzimam, nijedno ulje mi nešto nije delovalo interesantno. I ušla sam u ideju i bila sam kao, zašto ne uzmeš ponovo kokosovo ulje, jer ga u tom trenutku nisam imala kod kuće i sad sam uzela kokosovo ulje ponovo i koristim ga religiozno svaki put kada perem kosu. Znači, stavim na donji deo kose, znači odavde, skroz do dole, do krajeva, i tu onako ne preterujem i stavljam na ovdje ovaj gornji deo, zato što mi se od nekih šampona koje sam koristila u prošlosti iziritirala koža glave i pojavila mi se neka kao perut, to jest kao da mi se ljuspa onako više i jako su mi suvi delovi, na primjer ovaj ovdje deo mi je jako jako suv i ovako tu, tako da onda uzmem jako malo ovo kokosovog ulja, utrljam među prste i lagano samo stavljam, trudim se da ne stavim na kosu koliko na kožu glave. I tako ostavim, znači sve to, kompletno to ulje na sebi ostavim i sačekam, zavisi koliko imam vremena, ali trudim se da to bude što više, a na primjer 2 sata. I nakon toga to sve lepo isperem. Uvek sam se plašila da li će moći kokosovo ulje lepo da se ispere sa moje kose, da mi kosa ne bude masna i ostalo. Kako ja perem, znači normalno stavljam šampon na teme, na ove dole delove kose ne stavljam šampon jer je tako samo isušim i ništa niste uradili. Tako da šampon samo ovdje gore istrljati i onda kako se to sve sliva, kad dole ispira i ovaj deo, posebno kada stavim posle masku na kosu, znači stavljam je na taj donji deo i ona će pokupiti to ulje i isprati. Tako da nemojte ništa da brinete, bit će čista kosa. Samo se trudite da u ovom gornjem dijelu ne preterujete, znači više da umasirate u samu kožu, odnosno znači u glavu, više nego što ćete stavljati na kosu. Odužila sam ja ovom ulju mnogo, uglavnom. Sljedeće je još jedno ulje. Ovo je ulje za tijelo i ja obožavam ulje, ja mislim da ovo nisam stavila u prošle favorite. U pitanju je Douglas ili Douglas, ja nikad ne znam kako to ko izgovara, Home Spa Polynesian Dream Kukui Oil. Ja sam ovo uzela u Minhenu, u Douglasu, verujem da u svakom ima, jer je ovo njihov brand. Ja ulja obožavam, sve što ima reč spa u svom nazivu, ja ću kupiti sigurno. Tako da meni je ovo ulje
Prelepo, jakog je nežnog mirisa, izuzetno hidratantno ulje, mislim masnije, ali nije našto previše masno, teško, lako se radi sa njim. Prosto, jako se sporo to roši i ja ulja ne koristim svakodnevno, ali, na primjer, tokom ovih zimskih mjeseci, na svaka 2-3 dana, na primjer, volim da stavim ulje na ruke, noge i ostale delove, zato što mislim da mnogo bolje hidrira, a inače koristim krem. Tako da, onako, volim da mišem. Još jedan proizvod koji nije ni šminka ni kozmetika je Sashay Store. On izgleda ovako. Ja sam ovaj proizvod davno videla i kao stavila ono note u glavi da treba to da kupim. Ja sam to zaboravila. Ja nikako dodam u Aleksandar i ne znam zašto. Znači ja sam Aleksandar uvek zaobilazila, nemam pojma zbog čega. A kad god sam ušću, oni tamo nemaju. I onda nekako nikad nisam išla i s obzirom da je negdje od letos otvoren Aleksandar u tržnom centru Piramida, što je meni na 5 minuta od kuće, tako da ja sad u Aleksandar imam svaki čas. Ovo je odlična stvar za lakove koji se zgusnu. Dakle, razred je lak, tako da možete ga koristiti. Ja imam ogromnu kolekciju lakova koji su, pa nekih 50% mogu da kažem, su dosta stari lakovi koji jako volim. Čuvala sam i sentimentalnih razloga, nisam mogla da ih koristim jer su se zgusnuli. I sad sam ponovo uživjela kompletno svoju kolekciju i lakovi koji imam već jedno 4-5 godina, znači strašno. Ponovo mogu da ih koristim najnormalnije. Unutra imate pakovanje mnogo dobro odrađeno i to je ono što mi se, ups, jako dopada. Dakle, imate ovako bočicu koja izgleda kao lak, ali to je u stvari to kao ulje. Samo da otvorim. I ovdje je poklopac, znači nema četkicu ništa, ali u samom poklopcu. Ja sad da možete da vidite, postoji ovaj mali plastični deo koji tačno uđe, tako da ne može da vam se prospe. Ja sam baš od dosta lakova koristila, vidite, malo se potrošila, tako da jako dugo traje. I dobijate pipetu sa kojom sipate. Ja sad uvek sipam malo, na primjer, oko do ovde, pa onda procenim da li treba da ponovim ili nešto. Odlična stvar za lakove, znači, ne znam kako sam živjela bez ovoga, jer ja mnogo lakova imam i onda ne stignem da ih potrošim pre nego što se zgusnu i onda ih obično bacim jer sa acetonom ne možete ništa da uradite. Tako da ovo je spas u mom životu i odlična stvar, cena mu je nekde oko 400 dinara, čini mi se, a baš produžite, oživite svoje kolekcije, šta god produžite, korištenje lakova i presrećna sam što ga imam i to mi je bukvalno otkriće. I sad sam ponovo počela malo više da eksperimentišem sa lakovima, ne da vrtim 2-3 u krug. Dosta. Idemo dalje. Prelazim na šminku. Prve dvije stvari su dve četkice koje sam do sada pominjala, ali nisam u favoritima, a Riti je. U pitanju su Morphe četkice. Ja sam uzela Morphe, ko ne ispratio taj video. Morphe je pre bio na Beauty Bayu i onda su povlačili Morphe sa njihovog sajta i napravili su ogromnu rasprodaju. Ja sam uzela dve palete, jednu ćete vidjeti i tri četkice sam odabrala, ali jedna mi nije stigla. Rasprodala su među vremenu. I to je bio prvi moj susret sa Morphe četkicama. U međuvremenu Morphe sajt nije slao za Srbiju, ali sad su to popravili, tako da ponovo šalju za Srbiju, pa možete, ako želite odatle da naručite. Ja sam provjeravala i ove sve četkice imate na Morphe sajtu. Ova prva je M156, ona je dvostrana, inače nisam fan dvostranih četkica, ali ih imam. Ova prva je odlična za nanošenje ili za donji kapak, znači jako lepo rasplenda senku, nekako je tako mekana da možete sa njom i da rasplendate senku i da nanesete. A ovaj drugi kraj je ovako špicast, ali je opet tako nježan, tako da je ona meni super za ovaj unutrašnji deo oka ili tako neke preciznije dijelove. Ne volim da koristim kremaste proizvode sa ovom četkicom, mislim da ću urnisati, ona je baš onako nježna i fina. A ova druga je M200. Ovako izgleda i to je jedna onako precizna duguljasta četkica za blendanje, kao što rekao, precizni radovi i blendanje dušu dalo. Morphe četkice su toliko kvalitetne, ja mislim da ova na primjer nekih 6 dolara, tako nešto čini mi se da je regularna cijena, toliko su mekane, kvalitetne, lepo odrađene, prelepe su i stvarno želim još ovaj da uzimam i sigurno ću u budućnosti još njihovih četkica uzimati, zaista su kvalitetne, a stvarno nisu puno. Primjer, kada poredim sa, ne znam, Kalom ili Blush četkicama koje su dostupne kod nas, a tu im je negdje slična cijena, ove su mnogo, mnogo kvalitetnije i čak su mi za nijansu bolje i od Real Techniques-a, tako da mislim da su zaista ultra kvalitetne. E sad, kad sam već pomenula paletu, paletu koju uopšte nisam mislila ću toliko voliti, je ova Morphe paleta. Kao što vidite, ovo im je stariji logo, tako da ova neka paleta od prethodnih izdanja, odnosno među prvima koja je izašla, na njoj piše 35M. Evo ovdje, sad ne znam da li je to naziv te palete.
Sad pokušavam da pronađem, ali ništa više tu ne piše. Ima neki kod urezan, ali to je to. Probat ću da pronađem link pa ću vam ostaviti. Ove njihove palete su meni fenomenalne. Ova je starija i to sam videla po tome što... Okay. Na ovoj foliji ne pišu nazivi sinki. Paleta izgleda ovako i kao što vidite sve su matte sinke i provladavaju ti kao neutralni tonovi na prvu loptu. Ja sam htjela da kupim jednu paletu mat, totalno sve sinke, neutralne, znači jednu basic onako paletu i da onda lagano nadograđujem na to da kupujem ostale sa šljakicama i to su mi neki moji planovi, lude boje, tako nešto, da imam jednu ovako baš osnovnu. I onda sam je uzela ovu i kad sam je videla bila sam u fazonu ok, ali su mi boje delovale manje više slično. Ne znam, ovi radi ovako deluju dosta slično, no međutim. Ova paleta je toliko predobra. Ja svaki put kada se šminkam ja nju uzmem. Zato što imate pomalo, znači ova je neka Kajsija Storoze, ljubičasta, tamno ljubičasta, ova je nešto između ljubičasti i bordo, topla brown, hladna brown, brown koja vuče na ljubičasto sa sivim podtonom, tamno crna, malo svetlija crna, prijelazne, ova je neka naranđasta, svetlo roze, baš naranđasta. Znači toliko lepe nijanse imate u ovoj paleti da je to nevjerovatno. Sam da uradite look sa njom, naravno ako idete totalno mat, ali ja sve što radim mat, uglavnom koristim ove sinke i onda šljakicu uzimam iz nekih drugih paleta. Ako želite jednu onako osnovnu paletu, moja topla preporuka su ova Morphe palete. Mislim da je njihova cijena nekde oko $25 otprilike. Kao što rekao, šalju za Srbiju, tako da možete da ih uzmete bez problema. Kao što vidite, mnogo sinki ima. 35 sinki dobijate, tako da je stvarno ogromna količina. Jako su pigmentovane i prelepo. Jednostavno su prelake za rad, ja imam ih trenutno na očima, znači sve ovo što je mat su ove sinke. Sad ću vam svočovati neke od boja, ovako različite ću uzimati. Ovako, e sad, kamera mnogo ispere, ali probat ću ovako da vam pokažem, zaista su jako pigmentovane, puteraste, malo se truse, ali ono, mislim, normalno s obzirom na pigmentaciju. Njihove senke sa šljokicama su najbolje po meni, ali i ove mat su stvarno jako dobre i ja sam ovom paletom baš zadovoljna i jako volim i to je nekako po meni osnovna paleta. Tako da, idemo dalje. Sljedeći proizvod je proizvod koji sam ponovo zavoljela, u pitanju je Maybelline Lash Sensational Mascara. Ja sam ovu maskaru prvi put prošle godine uzela i koristila sam i bila mi super i onda mi je nekako dosadila i prestala sam da je koristim. I umeđu vremenu sam otprilike najčešće koristila ono Lancome Hypnose zato što imam ono manje pakovanje i htjela sam da potrošim dok se ne osuši skroz. I onda sam ponovo jedan dan slučajno čupala ovu i fenomenalna je. Ovo je maskara ako volite da su vam trepavice jako crne, jako izražene, da dobiju volumen i da su jako dugačke. Onda je ovo maskara za vas, bukvalno u jednom potezu je fenomenalna. Ovako izgleda četkica. Ja nisam mnogo fan ovakvih četkica, ali stvarno jako lepo radi svoj posao i bukvalno u jednom potezu moja trepavica dovede skroz u red. Ne znam što se tiče držanja, zato što su moje trepavice izvijene i ne znam što se tiče da li ako imate ravne trepavice, onako ako su skroz ravne ili idu na dole, da li će ih držati na mestu, ali boja, volumen, gustina, dužina, sve. Odlična je stvar. Još jedan proizvod koji sam isto tako ponovo zavolela je ova Sephorina Mono Sinka Shimmer u nijansi Morning Freshness 225. Ona izgleda ovako. Sephora ima jako dobri, jako kvalitetni sinke i super je prilika kada su ona njihova čišćenja, onako kolekcija, da tada potražite jer bukvalno budu 200-300 dinara. Inače budu, ne znam, duplo ili troduplo skuplje. Ovako izgleda i super stvar, ja sad ne vjerujem da ću moći. Kod Sephorinih sinki, ne znam da li ovdje možete da vidite, imate ovdje malu rupicu i možete da izvučete ceo pan. Tako da ako želite da pravite svoju paletu ili onu ze paletu sa magnetom, ovo je super stvar. Ova sinka je onako potpuno neutralna, blago šimerasta i nešto onako hladnije, ali opet ima neki perlosi i ne znam. Sad ne znam da ćete moći da vidite ovdje. Mnogo se lepo sije, ova meni super sinka za svaki dan, samo malo onako lagano, bukvalno prstom natapkam na kapak, čisto malo da osvežim lice i ovdje u uglove oka i super mi je za svaki dan kada žurim, samo to stavim, izvučem eyeliner i gotovo i sam bronzer u pregib. Tako da je najviše koristim na svakodnevnom nivou i baš je... ispade. I baš je super tako kada žurim i samo želim onako instant neki sjaj na očima, ovo je stvarno odlično.
I za kraj imam dva proizvoda za usne. Ponovno otkriće i gledala sam baš u demo da li se i dalje ovo prode, pošto ja ovo što nisam videla. U pitanju su Maybellinove Color Drama olovke. Ovo su najkvalitetnije i najbolje te debele džabe olovke za usne. Jako su povoljne, 200 neki dinari mi je cena. I ova moja je, samo da vidim da li piše, 630 Nude Perfection. Ova meni je idealna olovka za svaki dan. Shvatila sam da imam previše nude karmina i da pod hitno moram da ih trošim. Evo ovako ona izgleda, nadam se da vidite, onako neka kao boja mesa, ali nije ni roze previše, ni narandžasto, baš je onako neka između boja, idealna za svaki dan, jako kremasta, jako se lako nanosi i super se kombinuje sa sjajevima, karminima, što god preko da stavite, bit će odlična. Tako da ako želite da isprobate tako neke olovke, ove su vam stvarno super i ovo je jedno od najlepših nude nijansi, definitivno, onako na toplijoj strani. I za kraj imam karmin kome kreće sezona, to je ovaj karmin koji trenutno imam na usnama, u pitanju je Golden Rose Matte, ja imam ovu malu varijantu, ovo je, samo da vidim, broj 15. Meni su ovi manji, kao što sam vam pričala u nekom videu, bolji, zato što možete mnogo više boja da uzmete i isprobate, jer ja ne volim kupujem karmine koje će staviti 350 godina, jer ja neću tići da ih potrošim. A ovo mi je onako baš sezonski karmin za jesen i zimu. Aplikator je isti kao i na ovaj, onom full size. Ovako, kao što vidite, jako pigmentovana, bordo, prelepa, znači hladna, onako, bordo nijansa, idealna za jesen, jako se lepo radi sa njim, s ovim aplikatorom možete lepo da odradite bez olovke. I ja ove matte karmine volim, jesu suvlji, da to ovo radim, jesu suvlji, ali meni ne smeta, toliko mogu da izdržim. Bitno je samo da imate dosta negovane usne i da odradite lepo pripremu prije nego što ih stavite na usne. I to bi bilo to. Završili smo sa današnjim favoritima, to jest u favoritima za protekli period. Nadam se da ste uživali u ovom videu, lajkujte ako vam se dopao, pišite koji su vaši favoriti, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!